Prijatelj kanala, Gramno. Pa svima su prije nekako ovdje došli u novi Clash Royale video. Dugo nismo snimali Clash Royale iz prostog razloga što se baš ništa ne dešava. Sad igram svaki put ovaj ladder. Šta sam ovo uradio za boga? Evo ga, dobro je, namestio sam. Što svaki put igram ladder, malo smara. Isto Clan War, ništa se nije novo promijenilo, osim što ima ovi kao nekih novih bitaka pa ćemo probati. Challenge nema nikakav. U shopu smorko i uvek. Novi kartica nema, sem grudve i ovih pigleca koji su cool skroz. Tako da ćemo odigramo malo. I da, dobio sam legendarnu iz Crown Chesta, ali tome ćemo nešto malo kasnije. Također otvorit ćemo dva Magical Chesta, jedno ovdje i jedan iz Challenge-a. Ja je prvo da odigram ove partice, da imam šta se dešava. Evo, zauzeli su moje Challenge-a, evo odigrat ćemo jedan draft. Pa ćemo onda otvarati kutiju i da vidite kako sam dobio iz Crown Chesta legendarnu karticu. I to ni manje ni više nego Royal Duha kog volim, koji mi treba. Evo, sad ćemo mu dati lavu, zatrpat ćemo ga tamo nekim glupostima. Da li da mu dam i ovo, brate? Aj, neću mu dati, ovo je zajebana kartica. Uzit ćemo ovo, mada. Ma dobro je, super sam uzao ekstra. Dao sam mu i bure i sve nekamo. E sad, kako startovati? Šta izbaciti prvo? Da li izbaciti ovu karticu? Ne znam da li ima neki spell. Aj, sačekaj ćemo da vidimo. Da li će onda baci lavu? Ako baci lavu, ne. On je bacio ovo ovdje, super, gled sad ovo, sad će prođi do King Towera, neće. Dobro, pucaj, rođe moj, pucaj, opa, pucaj, super, ubitu pumpu, smrdljivu, bravo. Odlično, aj, probamo sad ovako nešto. Nimo šta će se dogoditi, će baci neki spell ili šta će da radi. Šta će da radi, sad bi ovdje bilo, dobro, ima spell, okej. A mi ćemo da bacimo ovo, pa je sad ovdje, njih dvojica, kombo, kao zalete se. Ajde, imamo šta će bude, tr, ino će obrž da puca, ali tako? Oći. Yo, fuck, baci ovo. Yo, smrzu ih. Dobro, evo, ima štete. Opa, ima štete, lepa šteta. Može, fina šteta, lepa šteta. Ajde, ima štete. Sada radi, ja nemam nikav spell, ali imam minera za ovu pumpu. Tako da ćemo probati sad minera ovako ovdje. A probat ćemo i ovo ovdje da iskoristimo tu priliku, jer znam da on nema puno eliksira. Da napravimo i neke štete. Dobro, skinuli smo dosta healtha, to je skroz okej. Puca i ove male. Puca ove veliki. Ovdje je ova ptica, ovdje je druga ptica, jel tako ide, odlično, ajmo štete još, pravi štetu, kako ga imam u šaci, ništa mi ne može. Sad ću malo čekati, on će vratno probati sa lavom, da, probao je sa lavom, e sad će biti malo zeznuto, jer ja moram da bacim tri musketara, a on ima lightning. Tako da će biti malo zajebano, ja ću probati da navučem lavu na ovo govno ovdje. Sad će biti malo zeznuto. Će biti malo zeznuto, ali bacit ću ovdje ovako, pa nek roka šta bude. Šta bude bit će? Ajde vidimo. Nek roka šta bude bit će? Ajmo, pucajte. Pucajte, op! Ubi balon, ubi ovo sve, bravo. Super, sjajno, prosto sjajno. Sad ćemo baciti miner ovamo. Ove dvije puci ovdje lagano, miner se vamo konektuje. Dobro, miner će da udara, boli ga uo. Op, lepa. Odlično, tamo imamo fine štete. Ćemo čekati malo, pa ćemo onda baciti i raskalce, kada ovo strada sranje. Aha, bacit ćemo njega. I bacit ćemo raskalce na drugu stranu. I bacit ćemo ovo za ove 100% će biti ovi pacovi. Dobro, potrošio si tu eliksire, nemaš više. Ok, super, miner ide tamo da razbija. Magic Archer ide ovamo. Možemo da bacimo i ovog ovdje, on će sad brzo se kao zaletiti, će brzo lutku struja, glega, opa, Magic Archer puca vamo sranja. Mi ćemo baciti ovdje raskalce da pobije ovo govno. Ajmo, odlično, super, ide miner. Bacimo i log, čisto da bude damage-a pre nego što nam je potreban. Hoće biti dovoljno, još jednom, ne, Magic Archer, jedan udarac. Ne tamo, u drugu stranu, mogli smo dve da srušimo, ali ne veze, aj pobedili smo. Dobro je bilo, ok taktika, ok strategija, dobro, to sam ga više imao neki čuperak ovamo što bi se kosa nakrivila, dobro je. 300 zlata se sad dobio umjesto 150, što je mnogo cool. Kartice koje se dobio, opa, Vice Wizard, ajde dobro, nije loš, imamo Elektro Wizard, dobro, Wizard smo dobili. Gde ovaj novi, ajde prvo moj novi, Archetype, jel, kako se vidio, Classic Deck Challenge. Znači ja nisam neki fan klasičnih dekova, te stare karte su mi onako malo smorz. Ali ajde vidimo, dobio sam Sparky Giant deka. Imam Zap, imam Poison, imam ovo, ajde, ovo je okej možda. Ovo ću da splitujem, da im šta će se dogodi, dobro. Sad ću bacim ovo, dobro. Bacu i ovo da smetam. On je ipak udario, dobro, ajde, nema veze, eto ti tvoj damage. Ne znam kako imam ovako malo healtha na kuli, nešto se to došava. Ćemo probati da imamo šta će on da baci.
Bacio ova govna, dobro, bam, mi ćemo bacimo ovo. E, on dve ptice ne može puno da uradi, a mi imamo i ove pece. Tako da će tu biti, ja mislim, lepog damage-a. Lep damage će ovdje se napravi, mnogo lepo. Bacimo i poison, da se rešimo i goblina. Dobre, rešili smo se i goblina, jesmo napravili više štete? Jesmo, ja mislim da jesmo. Uhuhu, lagano, lagano, dobro je. Sad znam čime je napada, tako da moram malo bolje se branim, a to će biti Sparky ovaj put. Či on će 100% probati isti napad. I ono, probat će me u razvori da me uništi i imat će zeb za ova moja govna, tako da ću ja ovdje da branim Sparky, osim ako on ne krene na drugu stranu, a neće. Ja sad nemam ništa da mu bacim ovam ovaj spell, tako da ću morati bacam Giant-a ovamo, a vamo šta će bude, ne znam, brate, ne znam. Dosta se čudim, dosta se pitam šta će bude ovamo. Ajde probat ćemo, oh fuck, ja nemam spell za ovo, moram brže da rotiram kartice. E sad, šta će da bude, ne znam, ali ja ću ga popušiti. Ovo mu je ovaj super odradio on. Dobro, pucaj, ovo je mala govna, dobro, pucaj to. Pucaj bre, Sparky! Jo, Sparky konju, Sparky je debil, Sparky je retardir, ne mogu da verujem da nije pucao. Sad će mi ovo srušiti, ovo će mi srušiti, ne, ovo sam 90% izgubio, brate. Loš sam bacio Sparky, ja ne smijem on sam da ide, ovdje imam 7, ovdje će mi rušiti zepom, ima u pumpu, sad da li da je bacam poisonom, ne isplati mi se, ovdje da bacim poison. Jao, sad sam u jako nezgodnoj situaciji, ove klasi kartice mi nikako ne odgovaraju. Ova pada 100%, tako da tu ne mogu ništa. Ali bacit ćemo i ovo da zaštitimo kao gobline. Bacit ću ovo, ovo će biti, ja mislim, dobrog damage-a, ali pošto će ovo udariti 100%, jer nemam ništa da ga zaustavim. I nije baš najbolje. Ovo ćemo probati ovako da srušimo. Ovdje ćemo staviti još goblina. Ja se nadam da će vam biti dovoljno damage-a. Molim te budi dovoljno. Tako je, odlično. To je okej, skroz. Sad čekamo Wizarda. Wizarde, brate, molim te, ajde vamo da bude puno damage-a. Samo vamo da bude dobro, bit će okej damage-a. E sad čime da napadam tamo, imam Wizarda, bacit ću ovdje Sparky-a kao odbranbenu meru, mada nisam trebao da žurim, mogu malo polako. Ovdje ćemo baciti poison. Ove će da crknu, nema ništa od njih. Dobro. On je bacio ovo, ali ovo mu ništa neće značiti, zato što će moj giant da prođe ovamo. Dobro. On sad tu nema ništa. Nabacuje minera, nabacuje svaki govan, ove moje kartice udaraju, ali neće biti dovoljno damage-a na kraju. Neće biti dovoljno damage-a, zato ćemo da bacimo i Wizarda. I da se nadamo da goblini neće da napadaju. Moramo sprečiti gobline zepom, ne vredi nam. Ej, 600 damage-a vi treba. Giant-a ću da bacim, sad da će on imati nešto da stigne brzo ili neće, ja ne znam. Bacu i ovo. Brže giante, još jednom udari, će biti dovoljno, ja molim te, bit će, uspio ću ga zjebem, kakva pobjeda, uspio sam da ga zeznem, kakva pobjeda, brate, bravo, 400 sam sad zlata dobio, bravo, Royal Giant, bam, opet neke kartice, dobro. Ajde otvorimo i jedan chest, brate, ajde potvaram ovo, pa ću posle ovaj magical i da imamo kako sam dobio legendan, u prvo magical, ajde, daj mi nešto dobro, daj mi nešto zanimljivo, daj mi nešto cool, 1400 zlata, grudve, samo 7 grudvi, sranje, knight 12, strele 20, bomber 22, bomb tower, ju, sve govna, kartice, majko mila, gledaj ti ovo, znači, sve sranja u ovom, opa, legendary chest, dobro, sljedeća će biti legendana, freeze, dobro, šta imamo ovdje, bomb tower, sve kartice koje su govno, šta imamo ovdje? Ništa, samo smo dobili ova govna. Ovo, boga, mi ćemo se načekati za legendanu. Šta imamo ovdje? Grudva, 16 grudvi, dobro. Ili imamo za level up grudve? Ne, treba nam još puno. Ajde, odigramo još jedno, ćemo draft. Ajde, draft je cool, brate, draft je baš zanimljivo. Ćemo da otvorimo drugi magical chest, vidimo kako sam dobio tu legendarnu. Gobli gend koji stopa. On je bolji, definitivno. Poison, više volim ovo. Pigleci, naravno, u svako doba, može, super, on sad nema neki direktan counter za njih. Ja ne znam što ih zovem pigleci, brate, svinje, zvaću i svinje, brate. Opa, ova kartica može, lagano. I onda bandit na drugu stranu, i onda ćemo ovo iza nje, ajde vidimo kako će ovdje ide. Heal sam isto dobio, heal je sad dosta okej. On je bacio Mega Knight-a, e sad će nam biti teško, malo se izborimo s Mega Knight-om, ali ako vežemo ove dve kartice pravilno, mislim da tu neće biti problema.
Tako da ćemo sad to i da probamo, a vamo on će morati da reaguje ovdje ako želi da u Mega Knight preživi. A mi ćemo sada bacimo bandita tamo da počisti. Da li će heal biti na vreme? Ne znam. Uuu, loš heal, jako loš heal. Jako, jako loš heal. Ovdje će me sad razvaliti bukvalno ovim karticama. Bomba nije uradila ništa. Izgubio sam 1000 damage, ovo je jako loša odluka. Znači heal i bomber i on, loše jako, jako loše. Baš onako žestoko loše sam ovo odradio, ne znam šta mi bi. Da će ovi moći da ubiju mini peku, ja bi voleo. Ja se nadam, oće, pašće mini peka, ne može ništa da uradi. Znači ovo je jako loš moj potez, ali uglavnom ja uvijek startujem nekim lošim potezima, jer ove kartice pojma nemam da koristim i onda uvijek nešto zajebem. Ali ajde, vidjet ćemo. Sad ću baciti, probati bandita i ovo tamo. Sad ćemo vjerojatno Mega Knightom opet probati. Hoće, dobro. E sad ću ja biti pametniji. Pa ću baciti ovo kada Mega Knight dođe i skoči. On će ponovo probati sa ovim govnima. E, da imamo šta sad će se dogodi. Dobro, on će ovo meni srušiti 100%, znači nema boga. Ali ja njemu rušim ovo 100%, nema boga. Tako da vidimo sad šta će se dogodi. Mega Knight je preživeo. Moram da srušim ovog sranja ovdje. Bam, dobro je, palo je. Sad, da li će Mega Knight uspjeti da sruši ovu kulu? Neće, imam dobru odbranu. Moramo se odbranimo protiv ovog minera što pre. Znači, ubite minera brzo. Opa, odlično, odlično sam ovo vezao, odlično. Znači, prvi potez mi je bio očajan. Drugi potez mi je mnogo bolji i plus ćemo napraviti štete na ovoj kuli, što je mnogo dobro, tako da mogu da ponovim ovaj potez i da ponovo bacim ovog Giant Skeleton ovdje i da se nadam da će on opet da baci Mega Knight i da će ga poduva. Znači prvi potez kad sam upoznavao kartice mi je bio očajan, drugi potez kad sam već malo upoznao šta imam i kako reagujem je bilo mnogo bolje, tako da ćemo vidjeti sad. E sad on će vjerojatno baciti Mega Knighta ponovo, tako da moramo ovo, moramo, one vredi mi. Bacit ću ovo i čekam da ovaj Giant Skeleton prođe, u stvari bacit ću piglece da zavaram trag. Znači, hoću da zavaram trag ovdje, jel on odustao, jel se predao, jel ne zna šta će, jeste, predao se odustao, ne zna šta će, jednostavno pobjeda je moja, ja sam ultimativni kralj ove igre i šampion, i sad ću da izdominiram i on se predao, i GG well played, get wrecked noob, jednostavno ne zna šta da uradi protiv mene, nemoćan je, jednostavno sam mnogo bolje odigrao izdraftovo karte, dobio 400 zlata, dobio ove kartice za klanske ratove i totalno izdominirao, svaka mi čast, nije što sam to ja, ali stvarno dobro igram. Ajmo da otvorimo još jedan Magical Chest i da vidimo kako sam to dobio Royal Duha iz Crown Chesta. Evo ga to otvaranje, znači dobio sam ga iz onog prošlog Giant Hog with Snowball Challenge-a, osvojio sam kao nagradu. Klipično zlato na početku, 1400 zlata nije loše, bomber, 4 bombera, sranje, znači da bi 4 bombera. Raskal su i cool skroz, ja mi kako mi sviđa karta, onda sam dobio grudvica 12, posle toga Skeleton Barrel koji sve neko želim da upgradeujem, a i ne želim, ne znam, neko mi je, nekad kartica super, nekad nije. Otvaramo pretposlednju kartu, dimo šta će biti, bit će to heal i naravno Lema Legia, da ne ne Magical Chest, veliko govno. I na kraju dobijam Barbarian Barrel ili ti Barbaru Buretu i ono, nije nešto posebno, uzao sam na kraju 9 pobjeda, nisam uspio da otključam finalne nagrade. I nisam dobio 500 oni Royal Hogova, ali dobro, bar sam otičao ovaj Magical Chest, tako da može se reći da je pomalo i vredelo. I evo ga taj Crown Chest, znači koji sam otvorio, bukvalno jutro su odigrao partiju, otključao ovaj Crown Chest, dobio 1000 zlata, 2 gema, vatru, ovo ono nisam snimio, nisam ni znao da će mi ispasti, jeli, dok nije pokazalo legendarnu, i ono bam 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 bam, boom, Royal Ghost. I tako da ako pogledate prošli video vidjet ćete da sam imao 0 od 10, a sad imam 1 od 10, znači dobio sam ovog Royal Ghosta, ali bi više ovo sam dobio bandita, ali bi onda mogao da ga upgradeujem da bi bude još jači, ali dobro, morat ćemo još da čekamo nove legendarne, što bar jedno 2 godine, tako da polako, mladi smo, sačekat ćemo 2 godine i onda ćemo imati sve ove legendarne na 4. levelu, a onda za još 19 godina ćemo imati i na max levelu, tako, tako je. Tako da pišite mi kako napreduje vaš rat, kako ide vaš Clash Royale, da li su vam zanimljive nove kartice, da li igrate dalje ili ste totalno napustili igru. Hvala vam puno i do nekog sljedećeg videa, budite dobri, lajkujte video, subscribe na kanal, ćao!